Dobroveče iz studija regionalne televizije LAV. Koliko decenija već slušamo da je Ovčar Banja veliki potencijal Čačka, kao i cijela Ovčarsko-Kablarska klisura. Nisu retka ni pozivanja na bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, manastire, rimske terme, gradinu na Jelici. Koliko će to još biti samo potencijal? Šta je turistički brend Čačka i može li nešto da promeni nedavno usvojena strategija razvoja turizma do 2024. godine? Tema je večerašnje emisije. Naši i vaši gosti večera su Nemanja Trnavac, ovoga puta kao član gradskog veća, resorno zadužen za turizam. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, sport i turizam. Da, sport i turizam. Sa moje desne strane, tu su večeras Violeta Marković, odbornica Grupe građana za napredni Čačak. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I Slobodan Čvorović, dugogodišnji turistički radnik. Dobro večer, dobrodošli. Da krenemo od gospodina Trnavca. Dakle, grad Čačak, samo pre toga da kažem da smo pozvali večeras u emisiju i direktora turističke organizacije Čačak, gospodina Vojina Jakovljevića, ali on je pre sat vremena otkazao učešće u emisiji zbog bolesti. Dakle, usvojena nedavno strategija razvoja turizma grada Čačka u Skupštini grada do 2024. godine. Šta je, dakle, cilj bio izrade strategije, ko je sve radio na njoj, koliko je to koštalo grada? Eto, neki osnovni podaci na početku. Ono što ću samo reći na početku, program razvoja turizma za period 2019-2024. godine. Nijedan posao ne može da se radi bez krovnog dokumenta. Vi imate strategiju Republike Srbije. Grad Čačak nije bio u prethodnom periodu vidljiv i nije bio predviđen za strategiju, odnosno strategiju Republike Srbije. I ono što smo uspjeli da uradimo to je da, naravno, ako želimo da se bavimo turizmom, moramo imati glavni akt od koga se polazi. Ono što je meni lično drago, to je da kao član gradskog veća zadužen za sport i turizam, da smo na kraju prethodnog mandata 2016. godine na poslednjoj sednici Skupštine grada usvojili program razvoja sporta i ono što sam se ja zalagao i što je tek u ovom mandatu moglo da se ostvari, to je program razvoja turizma. Jednostavno, ne možete nijedan posao raditi vezano za turizam bez tog dokumenta u kome su pobrojano sve ono što je potrebno za turizam na jednoj teritoriji, koja je izanalizirana od ljudi koji su naravno na preporuku i turističke organizacije i turističkih radnika i svih onih koji su činili taj tim, sastavili. To su ljudi koji predaju, koji su profesori na višim školama, bave se turizmom, hotelijerstvom, turistički radnici, zaposleni u turističkoj organizaciji grada Čačka, pomoćnici gradonačelnika, resorno ja zadužen kao član gradskog veća za turizam i da kažem svi oni ljudi koji imaju, ne svi sa teritorije grada Čačka, nemoguće da u taj tim ubacite svi ljudi koji se bave turizmom, ali svi oni koji čine turizam u gradu Čačku. Prošle godine je odvojen u prethodnom, znači 2017. je odvojen bio novac za jednostavnu izradu programa razvoja turizma na našoj teritoriji. Gro aktivnosti i gro tih svih stvari dogodile su se u 2018. godini. Evo, imali smo sad pre nekoliko dana, prvo na gradskom veću, a potom i na Skupštini grada Čačka, usvajanje programa turizma. Ono što je prethodilo svemu tome, ako vas možda to zanima, bilo je niz sastanaka, najviše u sali Skupštine grada, da svi oni potencijali, ali mogu možda o tome i kasnije, pošto sam čuo kako ste najavili emisiju, mogu o tim nekim detaljima, da sad ne uzimam na početku previše vremena, ali mogu da kažem da su svi pozivani ljudi, da je bila ne u nekoliko navrata puna sala Skupštine, ljudi, građanstva, ljudi koji žive u turističkim regijama, oni koji bi želeli nešto da daju, neki predlog, da su uzimali učešće u raspravi i sve to onako, da kažemo, bilo pobrojano, zapisano, da bi ljudi koji su od struke dali konačan sud i napisali, tako da kažemo, ovaj program razvoja turizma koji je usvojen. Koliko sam vidio, ne postoje nikakvi rokovi sve u planu, dakle, razvoja turizma nabrojano, koje su to vrste turizma, šta bi generalno trebalo i na čemu bi trebalo raditi, ali ne postoje neki rokovi,
Verovatno je nešto vezano za grad Čačak, što bi trebalo da uradi, nešto naravno zavisi i do investitora, kako ih privući da investiraju. Naravno. Dakle, zašto nema nekih rokova i jasnih zadataka ko šta tu treba da radi? Sam program razvoja turizma je vezan 2019-2024. godine. Hajde da kažemo da je u samom naslovu rok dat. Vi kad pravite neki program, kao što u sportu imate, tako i u turizmu, sve ono što želite da radite, morate da imate u tom programu. Odnosno, ako želite da neku regiju, neku teritoriju, ako tema banja ili neko ko ima banjski potencijal, vi morate da uradite i urbanističkim aktima. Faktički, vi ne možete da krenete, da radite bilo šta. Naravno, rekli ste, zavisi od novca. Zavisi ukoliko se, da li je lokalna samouprava, da li je republika, da li je neki privatni investitor ili bilo ko, opredeli da razvija nešto, jer širok je pojam turizma. Sad, ako bi govorili o Ovčar banji, pošto ste nju naveli u nastavu, moram da vam kažem da je to predeo koji je mahom, nad najvećim delom je zaštićeno područje i da vi imate, da kažem, pravila ponašanja u svemu tome. Znači, tu su morali da budu uključeni ljudi, svi koji se bave florom i faunom, ljudi iz raznih udruženja, da se jednostavno daju predlozi, programi kako i u kom periodu nešto odraditi na toj teritoriji. Ali morate znati da je cela Ovčar banja mahom je zemlja, manastirska zemlja. I vi ste imali u prethodnih nekoliko godina neke inicijative, ne možete ništa raditi bez saglasnosti domaćina. I da se domaćin složi, vi opet morate imati akt, odnosno morate imati neko pravilo po kome nešto radite. Tako da, pre nekoliko godina na prethodnom, da kažem, skupštinskom zasedanju, čule su se razne, uglavnom od opozicije, tada su bili odbornici Dveri najglasniji, da urbanističkim aktom za najuže područje Ovčar banje bio je predviđen hotel, izgradnja hotela, pa sad ne znam, sa 5 zvezdica. Vi kad pravite neki akt od urbanistički, dajete maksimalne uslove. A onda su oni izvukli iz koncepta šta donosi hotel sa 5 zvezdice, pa je onda totalno priča okrenuta u drugom pravcu, ispalo je da će tamo neko da pravi kockarnice, da će tamo da pravi neko neke stvari koje nisu za sam taj ambijent, naravno, za manastir i za crkve, ali vi morate, taj posao bi zavisi i od novca. Ukoliko neko želi da izgradi neki hotel, neki kompleks, nije mogao to da uradi bez same dozvole, odnosno bez akta koji bi propisivao uslove tamo neke gradnje itd. Često se nametalo pitanje, pošto svi znamo da je prethodni patrijarh, gospodin Pavle, često boravio u manastiru Blagoveštenje i postojala jedna priča od prethodnog oca Georgija koji je tamo i vodio taj manastir, da ukoliko patrijarh premine za vreme boravka u banji, da će on biti sahranjen u banji, a ukoliko naravno premine van tog perioda, će biti tamo gde je sahranjen manastir Rakovica. I postavilo se pitanje šta bi bilo da premine patrijarh, a vi ne možete tamo da, sigurno da bi Ovčar banja postalo mesto hodočašća. A vi u tom momentu nemate jednu dozvolu da tamo nešto podignete, da tamo nešto napravite. Tako da kažem, mnogo olako prilazujemo i pristupamo nekim temama. Svi imamo ideje, nije sporno, i građani, i politika, i svi imaju ideje da se nešto napravi, ali postoje neka pravila i postoje neke odluke koje se pre toga moraju doneti, u ovom slučaju urbanistički akti, koji su najveći preduslov za razvoj turizma u našem gradu. Hoće li grad raditi ubrzano na izradi planskih akata, ne samo kada je Ovčar banja u pitanju, spominje se u dokumentu i Slatinska banja? Slatinska banja, banja Trepča. Pre toga je urađena analiza vode za Slatinsku banju, koja je dobro kvaliteta. Moramo da znamo da samo na nekoliko lokacija u gradu postoji banjska voda, odnosno voda koja je medicinski kvalitetna. Sve ostale su termalne vode, znači opet morate da ispitate celo tržište. I u gradu Čačku postoji, samo da ne pogrešim u naslovu, ali postoji ispitivanje voda na teritoriji grada Čačka, koje je radio Rudarsko-geološki fakultet. Ja sam pre nekoliko godina, odnosno kad sam postao član gradskog veća u prvom mandatu, zaista uzeo to da pogledam i susreo se sa jednim podatkom na kakvoj teritoriji, odnosno kakvoj blagodeti grad Čačak leži. Da su različite temperature na različitim lokacijama. Zato kažem, moraju postojati i urbanistički akti koji bi bili preduslov za neku gradnju ili za neko ulaganje, investiranje u neku regiju. Da, dobro. Hvala za sada. Violeta, da li ste pročitali plan razvoja turizma i daje li vamo nadu da ćemo do 2024. postati poznato turističko mesto na mapi Srbije? Pa
strategija razvoja turizma grada Čačka je meni, pre svega i kada sam pročitala, izgledala kao lista želja šta bismo sve mogli, šta bismo želeli, a nakon izlaganja gradskog većnika Trnavca sam shvatila da to u stvari jeste lista želja, jer mi nismo stekli preduslove da bi uopšte mogli da se pravilno postavimo prema tome, s tim ne znamo ni kada ćemo imati planske akte, pa ne znamo ni kada ćemo moći da donesemo neke odluke, zato i nema tih nekih vremenskih ograničenja. Takođe, gradski većnik je pomenuo i radnu grupu i članovi radne grupe je rekao da su to sve stručni ljudi iz oblasti turizma, pa bih ja pitala Milan Bojović, pomoćnik gradonačelnika, šta je po struci? Vladan Milić, pomoćnik gradonačelnika, šta je po struci? Nemanja Trnavac, član gradskog veća, šta je po struci? Vojin Jakovljević, sem direktor turističke organizacije Čačka, šta je po struci? I niz, znači ostale ljude koji su ovde iz sfere turizma, hvala Bogu da jesu neki i da su mogli koliko toliko da izvuku ovaj akt kako je, da bar na nešto liči. Ali takođe vidim da iz oblasti istorije i kulture nemamo ni jednog člana radne grupe, tako nemamo iz istorijskog arhiva ni jednog člana, iz muzeja nemamo ni jednog člana. Takođe znamo da imamo zaštićeno područje u okolini Ovčar Banje, nemamo ni jednog člana, ni predstavnika, niti bilo kakav zapis u ovoj strategiji da je bilo nekog usaglašavanja sa Zavodom za zaštitu prirode ko u stvari diriguje šta će biti zaštićeno područje ili ne. Dalje u tekstu ima puno toga da se raspravlja, ali ono što bih rekla, kada pročitate ovu strategiju, deluje kao jedna lista želja, da ne kažem bajka, od toga da imate nautički turizam, od toga kako se shvata zdravstveni turizam, od toga kako se shvata avanturistički turizam, bez da uopšte pričam o tome šta su ljudi vezano za struku pisali ovde. Ne čudi me, kažem, onda kada ima neki članova radne grupe koji su ovako shvatali neke oblasti iz turizma. Posebno što među tim članovima ima verovatno ljudi koji, a onda me to čudi, zašto nisu uveli i tu novu vrstu, što ja smatram da je najpopularnija vrsta turizma u ovoj zemlji, a to je takozvani politički turizam. To je jedina vrsta turizma gde korisnik, odnosno turista, dobija besplatan prevoz, dobija besplatnu destinaciju, dobija dnevnicu i dobija marendu. I ja smatram da bi po toj logici moralo bi da se kontrolišu te dnevnice, bar da se oporezuju, da država i građani imaju korist od tog političkog turizma, a takođe te marende bi morale da se kontrolišu, jer eto, desi se da nekada 300 građana, odnosno 300 tih turista zaglavi u nekoj bolnici zbog neke pokvarene salame. Dakle, moramo da napravimo, da stavimo pod kontrolu onu vrstu turizma koja je danas najrazvijenija u Srbiji. Da. Šta vi vidite da je turistički brend Čačka, odnosno šta može da bude, pošto sudeći kada iščitavamo taj plan razvoja turizma, saznajemo da Čačak nije poznat po nekom turističkom brendu? Pa možda ako čitate strategiju. Ja mislim da smo se, da je grad Čačak, odnosno opština Čačak se bavila turizmom i pre donošenja ove strategije, bavit će se i posle. Koliko će to ući u neke okvire i koliko će ući pod kontrolu, to je druga priča, ali bez obzira koliko da se hvale da imaju povećan broj turista, znači u izvršenju budžeta smo videli da je naplata turističke takse 27%. Upravo grad Čačak nije odradio svoj deo posla da se u kasu slije upravo onaj deo koji direktno ide gradu Čačku. Dakle, ja ne vidim zašto uopšte, takođe gradski većnik je izbegao da kaže koliko je koštala izrada strategije. To je jedno vrlo interesantno pitanje o čemu bi trebalo da imamo neka saznanja. Mi koji smo imali pristup nekim dokumentima možda i znamo, ali građani ne znaju. Koliko je građane Čačka koštala strategija
turizma grada Čačka? 600.000, čini mi se, Nemanja. Da li imate... Ne mogu sad, nisam pisao tačan podatak, ali 600-700.000 dinara. Ali molim vas samo da odgovorim, pošto ja ne znam, ja kad smo razgovarali u emisiji, ovo je jedna tema koja je... nije mnogima zanimljiva, znate. Ne lomi se koplje, ne lomi se politika oko turizma, ali vidim da sada koleginica iz Skupštine na ovaj način pokušava da provuče ovde politiku i da pročitala je ljude koji su bili u strategiji, odnosno koji su bili u ovom radnom timu, pročitala je ljude da ja sam član gradskog veća i nelogično bi bilo da član gradskog veća ne bude u ovom programu. Nelogično bi bilo da pomoćnici gradonačelnika, jel treba da dođe profesor dr. Snežana Štetić, koja je, ako znate ko je ona i šta je ime, koje ime ona u turizmu i koje ime u oblasti kojom se bavi, da li ona treba sama da dođe u Čačak i da šeta po Čačku i da nema ni sa kim komunikaciju, ili profesor dr. Ljiljana Kosor, takođe sa Visoke hotelijerske škole, ili dr. Dario Šimičević, Visoka turistička škola, ili da li treba da dođe... Dobro, Dragomir Savić iz turističke organizacije, Gordana Majstorović takođe, Jelena Kuzmanović, turistička organizacija, Aleksandar Nikitović, turistička organizacija. Pošto moram da pročitam, ovde se izlači iz konteksta, pobrojeni su mi koji se bavimo politikom i koji smo zaduženi za neke stvari. Vi ste sami rekli da su sve stručni ljudi u tom radnom telu. Dobro, ja se izvinjavam što sam pogrešio, što sam rekao, ja sebe nisam svrstao, ja znam šta sam i koliko sam ima udela u ovome. Ja ne mogu da govorim o ovome na način na koji može neko od ovih profesora. Moje je bilo da im stvorim uslove za nesmetan rad u gradu Čačku. Moje je bilo da obezbedim novac. Oni ne rade za bombone, to je koštalo neki novac. Ali šta je... Ne razumem kako ste vi obezbedili novac. Šta ste vi kao Nemanja Trnavac uradili da obezbedite novac? To je novac građana Čačka. Da li sam ja uticao na, kada se izrađivao budžet, da li sam uticao na novac da se obezbedi? A znači vi ste politički uticaj izvršili da bi se obezbedio novac za strategiju razvoja turizma grada Čačka? Pa naravno da sam obezbedio novac, jer kada se piše budžet, svako ko učestvuje u vlasti, ko učestvuje u politici, kao što se trudi da obezbedi više novca za sport. Pa kažem, treba toliko i toliko, pa je moje da naglasim koje su potrebe. A šta bi bilo da nismo obezbedili novac, šta bi vi iz opozicije rekli, evo, niko nije mario, ni član gradskog veća nije mario za to. Molim vas samo da pročitam do kraja sve ljude, pošto ima 20... Pošto je istoričar, eto, hvalimo se da je Čačak bogat, da ima bogato kulturno-istorijsko nasleđe. Neko iz arhiva, iz muzeja. Ok, molim vas samo da pročitam. Kada se radio, ne znam da li ste vi, zašto niko od vas nije došao kome sad zanimljiva tema turizma, zašto niko od vas nije došao kada su bili ljudi koji su određivali šta može u zaštićenom području u Ovčar Banji da se radi? Znate koliki je bio odziv u sali? Sala koja prima 170 mesta. Mogu da kažem da je bilo možda 150 ljudi. Bilo je iz svih segmenata koji se tiču turizma. Davali su ljudi predloge. Bio je rani javni uvid. Skretali su pažnju. Ljudi koji žive u Ovčar Banji, Srpska pravoslavna crkva, policija, pošta, svi oni koji imaju veze, relej se nalazi na Ovčaru, mogućnosti za bavljanje, za poletnu stazu na Ovčaru koju radimo, znači ljudi iz sfere sporta, iz Srpske, rekao sam malo pre, Srpske pravoslavne crkve, svi oni iz turizma, iz Banje Trepče, iz... Sad, da se setim svih ljudi koji su bili. Ali ja vam samo kažem, nigde nije bilo ljudi, niko neće time da se bavi, znate. I vi morate neki novac, 600-700 hiljada, morate da obezbedite da ovi ljudi dođu u Čačak da se nečim bave. Kao što smo obezbedili novac za medicinski turizam, kad ste imali toliko u Čačku ljudi koji žele da omoguće, kada su bili Nemci, kada su dolazili ljudi iz Nemačke, turističke, kako se sad već zove, da me ne hvatate za reč, pošto vidim da me hvatate za svaku reč, da li sam rekao stručno ili nestručno, da obezbede, da prezentuju grad Čačak u Nemačku, jer dosta ljudi, stranih turista, dolazi da ovde uradi da se bavi medicinskim turizmom. Da li dolaze da popravljaju zube, da li dolaze da nešto da radi. Na to neko mora... medicinskog turizma u strategiji, u ovoj strategiji, da poprave zube, da se leče, da bilo šta, osim banjskog turizma koji vidite kao medicinski turizam. Gde vam je u strategiji bilo šta o tome? Ja vam kažem da je apsurdno da grad Čačak, da se niko nije u prethodnih nekoliko godina pitao zašto grada Čačka nema u strategiji Republike Srbije. Vi ste bili već neki u prethodnom mandatu, zašto se niste bavili? Da, ali za mandatni period već je trajala strategija kada sam ja postao član gradskog veća. Ne mogu da se bavim nečim što nekači moj period, znate. I ne mogu da u 2013. i 2014. godini uradim nešto što neko je trebao da uradi 2010. godine ili 2008. godine. Moje je bilo da se borim, kao što sam se izborio za program razvoja sporta i moram da vam kažem,
To je upravo odgovor svih ljudi koji su govorili kada je usvojen program razvoja sporta, lista želja. Ali danas nijedan klub ne može da se finansira ukoliko ga nema u programu razvoja sporta. Danas niko ne može da dobije novac ukoliko nešto nije predložio u programu razvoja. Također i u turizmu, ako želite da aplicirate za neka sredstva, morate da imate u programu razvoja turizma. Ja vam o tome govorim. Ja se izvinjavam malo pre još jednom i gledaocima svima vama što sam rekao sve stručni ljudi. Hoćete da podelimo nas koji se bavimo politikom na obične činovnike koji su stvarali uslove da neko dođe da održi predavanja? Jel mislite da može neko od ovih ljudi sam da uđe u salu gradskog veća ili salu skupštine ili da ode na lokalitet neki bez nekoga da ga povede ili odvede iz turističke ili iz grada? Mislim da je, razumem ja vas. Stručni ljudi, nisam ja rekao stručni ljudi. Evo, gospodin Čvorović je nestrpljiv. Ja sam rekao stručni ljudi. Većina jeste... Strategija ispred vas. Čini mi se da ste dobro prostudirali. Mnogo toga ste obišli i vidjeli u svetu. Slušajte ovako. Ja nisam znao i mislio da će ovdje bude prepucavanje između koleginice i kolege. Smatram da je to nekorektno. Smatram da je jako nekorektno što se, kako se zove, direktor turističke organizacije Čačak. Gospodin Vojin Jakovljević. On se razbolio popodne. Da sam znao da neće doći, ne bih došao ni ja. A sad ću vam reći, gospodine, ovo ste vi platili 700.000 dinara. Doktorku Štetić lično poznajem. Nedavno pili kafu. Pozdravljam je. Ovo je mogu da uradi student druge godine turizma za 7 dana. Čvorak bi vam ovo uradio za 3 dana. Samo da mi date ove podatke. Ovo je pesmarica. Ovo je pesmarica. Ovdje ima 170 strana. Ovdje ima na kraju, molim, imaju literature i izvori. Čujte, molim vas, izvore i literaturu. Čekajte, kakav izvori i literatura? Ja ću vam samo reći, ja ne pripadam nijednoj stranci, mene nikad niko ništa nije ni pitao. Ne, nima niko. Ja sam pročitao u novinama gostoljubljivost Čačana u Čačanskom glasu, a direktor, kako se zove? Gospodin Vojin Jakovljević. Ja, 15 puta sam najmanje bio kod njega, nikad meni ne ostojio ni da sednem. Mojim godinama, mojim voljenim Čačka, nije me udostojio da sednem. Svaki put dođe, kad ja dođem, on uzme telefon i mora negde da ide. Tako je bilo i juče. On je zatvorio vrata meni pred nosom. A on priča o gostoljubivosti, pojma, nemam o čemu se radi. Ja sam pravio promociju, pre 2 godine su me zvali, a ovo je bila promocija Čačka u Beogradu pre 2 dana. Pogledajte, prvi red prazan, a u drugom redu samo turistička organizacija Čačka. Dozvolite mi da kažem da mi je bilo me sramota. Bilo me sramota. To Čačak moj nije da dozvolio. Ja sam imao sreću da idem po svetu. Oni su prošli put dali, zamislite, ovo uspešna promocija turističke ponude Čačka u Stuttgartu. Možete misliti. U Stuttgartu, a sam mislim, ovo u Beogradu, nikom nije došao na promociju. Pa slušajte, gospodine Trnavac, ja vas poštujem i volio bih da nađete mesto u turizmu vezano za sport. A ovo ovde, što piše, ja neću da se svađam sa profesorom Štetićki i volio bih da se ponovno pozdravim s njom, ali o kakvom nautičkom turizmu ovde piše? Oni prepisali to. Ja sam ti ove čezde u programu da zovem telefonu da kaže da moj drug hoće, predsjednik opštine neke, oni će za 7 dana ući, ovo je samo preštikano. Ono ima nikakve veze, vidite to. Kako to je prepisano? Pa oni imaju to, studenti rade, oni daju studentima, radite, ovi studičke dali to. I ne znam, mene niko ništa nije pitao. A ja ću vam reći, ja sam bio na sajmu turizma u Solunu, u Budimpešti, u Moskvi, u Berlinu, u Ljubljani. O mojim parama, o mojim parama. Ja sam za Čačak uradio toliko toga, ja ću vam reći, 1996. ja sam iznajmio helikopter da Čačani lete gore. A ja sam ponosan na to. A ovaj, kako se zove direktor turističke organizacije Čačak, koji nije našao za shodno da me primi, bivši direktor turističke organizacije Čačak, koji je došao sa biroa, kako može da dođe, mi nekom brate bude direktor turističke organizacije, sa biroa da dođe. Mislim, da li taj, i ovaj, kako se zove, ne znam kako se zove, on može da raspoređuje. Ja sam bio na sajmu sada u Beogradu, njega nigde nisam video. Sede u nekim čubrazima. Ja ću vam reći, ja, meni ne treba ni reklama, ni ništa. Ja ću sada ići na sajam u Berlin. Da li postoji šansa
da mi date neki dinar, da ponesem mimo vas, a ja ću za mene da ponesem, ja sam se dogovorio, čekajte, pa sad kad ste mi dali reč. Da, da, ali se vratimo na strategiju, da. Pa kakva strategija? Pa strategija je da kažemo, da promovišemo tu izjav, da dođe. Molim? Vidite li vi... Ja ne vidim ništa ovdje. Na kraju, ima, ne mogu da rješiti dušu, ima nekoliko smjera. Čačak dobiti svoj brend i biti prepoznatljiv na turističkoj mapi. Kako može da bude? Kako može da bude? S kim da bude? Jer moguće da turistička organizacija prošle godine plaćala da njeni radnici uče engleski. To isto kako bi lekare čačanske bolnice uputili da idu na prvu pomoć. Razumemo, čemu se to radi? Pa mi se smešili. Azurna obala nema toliko turističkih radnika koliko ima turistička organizacija Čačak. Da li vi znate čime se i kako se finansira turistička organizacija Čačka? Da li vi znate? Ja znam, ali nije lepo da ja kažem. Iz kojih izvora? Ne propitujete sad. Ne, zašto da ne? Ne, vi dajete... Kaži, mogu li ja? Naravno. Može, naravno. Samo da pitam, u kom pravcu treba ova emisija da ide? Da li pričamo o politici, gospodinu odgovara? Ja nisam iz politike. Molim vas. Čini mi se da gospodin Čvorović hoće da kaže da značajan doprinos promocije čačanskog turizma treba da i turistička organizacija Čačka. Kako ste vi lično zadovoljni promovisanjem čačanskih, da tako kažem, brendova, odnosno kulturno-istorijskih spomenika i turističkih potencijala? U gradu Čačku turistička organizacija grada Čačka ne postoji od ovog mandata. Postoji malo duše. Mislim, gospodin Čvorak, odnosno gospodin Čvorović, kad sam bar imao priliku, on je slične neke argumente iznosio, evidentno je da on sa nekim u turističkoj ima neki rivalitet ili šta već. Ja? Ma ne možete vi da kažete da ja imam rivalitet? Oni imaju kompleks mene. Ja vi mislite da mene interesuje stan? Da mi interesuje kuća, da mi interesuje posao, mene ne interesuje. Znate šta mi, znate u kom pravcu sad mi razgovaramo? Ne znam, vi se obraćate meni, kažete da imam ja problem s njima, oni imaju problem sa mnom. Bio sam prisutan. Objasnite mi kako je moguće da uđem 15 puta kod direktora turističke organizacije Čačak i on nema vremena mene da me sasluša. Jeste se na to negostoprimstvo požalili neko? Kome? Jeste li rekli meni ili ste kao veća? Pa nisam znao da treba vam, evo sad vam kažem. Evo, okej, ja ću ga pitati kao član veća i nadam se da ćemo da završimo s tom pričom. Malo je ružno što takvu ocenu vi govorite ko je profesor Kaštetić, a onda govorite to je rad za drugi. Mislim, to su vaše lične ocene i tako dalje, pa dobro, ali... Pa čije će da bude, pa neće pričati mamine i tako. Ali vas pitam, koliko se vi bavite turizmom? Ja? Da li ste nekad podneli inicijativu i da li ste rekli grad Čačak nije u strategiji turizma? Odlično. Da li ste uradili? Svake godine za dan letnje kulture agencija Čvorak daje 3 predloga. A priori ga odbijaju. Banga! Slušajte, ja sam obišao ceo svijet, gospodine. Lepo. Slušajte, ne lepo, divno. Ja sam bio tamo i te stvari kupio i donosio ovdje. Vi sad pišete o Venecueli, je li tako? Nešto je interesantno, Venecuela, je li tako? Što mislite, da sam ja bio u Venecueli? Jesam. Pa kako, a koliko boš vedete? A nisam bio kod ovoga, kako se zove ovaj direktor turističke organizacije? Nisam bio kod njega, neće da mi da. A sad ću vam reći, tamo u Venecueli, u Karakasu, ima jedno mesto koje se zove Tovaro. Oni su sve tamo konzervirali, sačuvali, zato što su to neki koji su ploveli iz Nemačke došli tu. Ja tu priču mogu vama da kažem. Ne postoji niko ko može više da voli Čačak od mene. Zato sam stalno bio tamo. Mene pitaju što ne ideš. I ja mislim, Trnavac, da ti kao mlad gospodin trebaš da razmišljaš malo na mojoj strani. Ja nisam protiv tebe, a ti se sada ponašaš. Da ti kažem, zašto nemam pravo da kažem da je ovo pesmerica? Zašto? Imam pravo da kažem tako mi. Ja sam završio turizam, ekonomski fakultet pravni u Beogradu. Ja se bavim turizmom i agencijom 26 godina. Ja sam sa svim direktorima, sa svim direktorom turističke organizacije Srbije bio, znam ih lično. Sada sam bio gore na turniku sa pomoćnikom Šajnovića, ne Šajnovića, nego Ljajića, sa Gordonom Labovićem svaki put bio. Svi oni dobijaju knjige Srpske narodne kalendare. 89.000 primjeraka knjiga Srpskih narodnih kalendara. Turistička organizacija Čačak nikad nije pomogla to, iako svake godine ima prislonicu i ovo. A što ne pomažu? A kako objasni? Možda je problem u tome što on turistički nije pomogla u kalendaru da promoviš i da otkupi. Mislim, a što se niste vi uključili? Ja nisam protiv vas. Niste me zvali, gdje da se uključiš, kako će da dođi da pitan vas? A ne, da li treba svakom na adresu? Ma meni, pa ja sam taj koga treba zvati, što da me ne zovete? Ja više da ste me zvali i da sam znao kad je. Ja ne znam, ja nemam kompleks vaš, što vi imate kompleks, ja ne znam. Da, dobro. Gospodine Trnavac,
Da li, izvinite, niste nam odgovorili na pitanje da li se zadovoljno, na koji način se promoviš i tako dalje. Znači, grad Čačak i turistička organizacija odvajaju, mislim da odvajaju dosta novca i da, što se tiče svih brošura i onoga što bilo ko koji izlazi napušta Čačak ili gosti koji dolaze u Čačak, odvaja novac i daje za promociju na taj način. Znači, od sportista, svih onih političkih struktura koje idu negde van ili folklora, kogod napušta grad Čačak, turistička organizacija zaista jedan veliki broj, veliku količinu materijala daje svima koji se obrate i mislim da ako je to bilo pitanje koliko je sve pobrojeno, šta je prezentovano s tim brošurama i na međunarodnim sajmovima, na nemačkom već. Ali najveći broj gostiju je domaći gostiju i najveći broj gostiju dolazi u Banju Trepču, trećina gostiju. Šta je ono na čemu bi trebalo raditi da se, dakle, podigne broj gostiju i u Atomskoj banji, ona već ima određen broj nivo. Oni imaju određene probleme koje su iskazali u komunikaciji sa gradom Čačkom i turističkom organizacijom, vezano za pristupni put, za parking, za sve one stvari koje su oni iz prakse videli da im se jednostavno nameću kao problemi, dok oni žele da određeni program i sadržaj upotpune u određenim periodima kada imaju najviše gostiju. I da se naprave konekcije sa svim manifestacijama koje se nalaze. Ali opet tamo, ako govorimo, dolaze ljudi koji su na njih u nesreću, bolesti, zdravstveni problem, tako dalje. Ali zašto se ne proširiti nivo usluge, izgradnjom nekog otvorenog bazena, wellness centra? Razgovara se o tome. Znači, ja nisam čovjek koji priča, ide populistički, govori o tome. Ja mogu da vam kažem na koji smo mi način razgovarali. Da tamo prvo su morali da celu tu regiju obeležimo, da kažemo koja je regija, da tamo ne mogu da, ne znam, u neposrednoj blizini budu domaće životinje, iako je to seosko područje, ali opet morate da uvedete tamo neke uslove. Sad vi nekom kažete ne možete da gajite, tu je banja, dolaze stranci, dolaze ljudi, ne možete da gajite životinje ili, ne znam, neprijatelje miris i tako dalje, ali opet to su sve problemi koji ljudi u banji imaju, odnosno ljudi koji vode tu banju, koja je privatizowana, naravno, koje, i rekli ste sami, najveći broj prihoda, taksi, dolazi iz te banje. Ono što je gospođa, i sad im se zaista slažem, što je gospođa Marković malo pre rekla, koliki je broj, koliki je procenat ubiranja taksi od samog turizma. Mislim da mnogo više ima i da mora mnogo više da radi inspekcija koja je republičkog nivoa, koja je, da kažem, u Moravičkom okrugu. Ja sam to čak rekao i za skupštinskom govornicom, ako se sećate, gospođo Marković, da smo razgovarali, da ste, sećam se vaše reakcije takođe, i slažem se da tu mora mnogo više da se podigne nivo kontrole, da se ono što se u gradu potroši, da se oporezuje i da se jednostavno slije u gradsku kasu. I da se taj deo odvoji posle za razvoj turizma. Idemo na kratak samo blok reklama, pa se vraćamo u studiju. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Dobrodošli u Srbiju, zemlju hrabrih ljudi. Kad porastem, ja ću da pravim robote. I smišljat ću šta sve oni mogu da rade. Ono što im ja kažem, to će oni da urade i tako ću imati vremena za sve. A kako ćeš to da naučiš? Procenjuje se da će u narednih 15 godina svaki treći posao biti automatizovan. Vreme je da naučimo kako to da iskoristimo. Ne dozvolimo da Srbija bude zemlja pogrešnih odluka. Budimo pametni. Inicijativa Digitalna Srbija. St. John's voda. Od sada i
u staklenoj ambalaži. Ponovo smo u studiju regionalne televizije LAV, pričamo o turizmu i pre nego samo što Violeta odgovori, Nemanja, koliko je realna priča, evo gospodin Čvorović je spomenuo nautički turizam. Koliko je to realna priča na jezeru Međuvršju? Vi ste pre nekoliko meseci otvorili i prvu marinu, čini mi se. Realno je koliko je realno da se napravi 10 hotela sa 5 zvezdica, ali morate imati pobrojano. Može neko da dođe da kaže ja to želim da radim, ja želim da donesem, ne znam, 10 skutera ili 3 čamca ili šta god. Opet smo napravili marinu, opet to piše u tom programu. Ima osnova da se finansira. Ne može da dođe neko i da sad padne nekom na pamet, ne znam šta, i da kaže ja hoću. Opet mora da stoji negde. Zato to, ja se slažem, na to deluje svaki program razvoja, svaka strategija deluje kao neka lista želja. Ali je dobro da sve bude pobrojano. Ko kaže da će se to realizovati? Pa primenit će se... Čekaj da vam kažem, izvinite, ovo je moje zanimanje. Ja se bavim, ja čitam ovo. Sad vi meni kažete, da li ste se vi skoro vozili Ovčarsko-Kablarskom klisurom? Kuda će, ko da se vozi? Koji čamac, kuda ide? Šta je vama? Kuda da ide čamac? Ovo je štetička sedela sa drugaricama i rekla, ima jezero, aj neka se vozi čamac. Ma ne možu, šta je vama? Kakav nautički turizam u Ovčarsko-Kablarskom klisuru? Šta je vama? Mala katamarana. Ma kako godišto idu ponekad. Pa šta je vama? Kako ću... Objasnite mi, ja sam pravio 3 idealna dana u Srbiji. Evo, i dobio nagradu svoje vremeno. 3 idealna dana u Srbiji, sve to bio kuda će da idu. A sad mi im kaže, kako će neko da se pozove i poveze katamaranom turista, gde da dođe, da se izađe po plaže i da ide dokle? Ajde, vi to mi im kaže, da ide dokle, kako? Pa mora da ima katamaran da ide putem, a autobus da ga vrati. Mi to nemamo. Jedna divna stvar koja se zove žičara. Kako to lepo zvuči, ja ću vam reći. To je najavljivao gradonačelnik. Kako? To je najavljivao gradonačelnik. Ja se radujem tome, ja ću vam reći. Ja sam išao na žičari, ajde da se malo hvalim, Cape Town. Zamislite, u Cape Town žičarom. Ali ta žičara mora da ima putnike. Mi nemamo pare, ni da odemo do Ovčar Banje, a kamo da se vozimo žičarom i ostalo. Znači, to su sve divne želje, a mislim, ajde još jedno da pomenem ovo, šta je turistička organizacija Čačka, kako se hvalila Beogradu sa praznim mestima. Gospodine Trnavac, pa možete, naravno, pa vi se politički prepucavate, a ja se ne prepucavam. Pa da evo da vam ne izgledam. Nema ništa bez politike. Ja ću probati da kažem konkretno. Znači, složili smo se, gospodin Trnavac i ja, da ovo jeste lista želja. I jeste lista želja, pa sami ste rekli da je lista želja. Može da liči, ali nismo se složili. A ono što sam vam sugerisala da je procenat naplate turističke takse, dakle 27%, i tačno je da sam te primedbe imala i pre nekoliko meseci u Skupštini grada Čačka i vi ste se i tada složili sa mnom. Sada mi recite šta ste vi, direktor turističke organizacije, od tada preuzeli do danas. Bilo koju reakciju da li ste imali, sugestiju, dopis, bilo kojoj, u stvari, nadležnoj inspekciji da se tu nešto promeni, da li je tu nešto promenjeno. Što se tiče strategije, da kažem ovako, prvo, ovde u strategiji piše avanturistički turizam. Ja moram da kažem da znam da postoje ljudi u ovom gradu koji su vodiči za avanturistički turizam i, nažalost, vode u okolne zemlje, kanjone Tare, da ne pričam gde sve. Znači, mi imamo ljude koji su školovani, licencirani da bi mogli da se bave avanturističkim turizmom. Takođe, tvrdim da imamo prirodne resurse, bez obzira šta piše u ovoj strategiji. U strategiji kaže da nismo u potpunosti opremljeni i treba još velikog ulaganja kako bi ovaj vid turizma imao značajniji udeo na turističkom tržištu. Ja prosto ne verujem da ono što je najvažnije, u stvari što nam je najlakše da dođemo do tog avanturističkog turizma koji jeste najskuplji, jesu ljudi najzainteresovaniji, mi toga nemamo. Dakle, zdravstveni turizam... Gospodin gradski većnik je pominjao zdravstveni turizam, odnosno upravo ono što su se ljudi potrudili da povežu naše zdravstvo, pre svega privatno zdravstvo, iz raznih oblasti, stomatologa i ostalih. Ovde su u ovoj strategiji nimalo ne pominje, znači ni jednom jedinom rečju. Zdravstveni turizam je samo pomenut kao banjski turizam i ništa više, ni jedne jedine reči nema o tome.
Dakle, manifestacioni turizam. I o tome sam govorila u Skupštini također da sve manifestacije koje su na listi i koje je prinuđena turistička organizacija Čačak da bude protočni bojler za te manifestacije, to je samo način da se premosti, odnosno da se izbegne način da udruženja treba da konkurišu ili sportski klubovi za neke manifestacije. To već godinama pričam. Sigurna sam da su radi svi zaposleni u turističkoj organizaciji. Mi imamo 35-40 manifestacija. Od toga smatram da je neki desetak stvarno gde treba da pokrovitelj bude turistička organizacija Čačak, ali gledajte, ako treba da organizuju pasuljijadu, gulašijadu i sve ostale i jade, neke koje su lokalnog karaktera, ne shvatam manifestaciju koja je lokalnog karaktera, da li će neko iz Zablaća da ode na Kajsijadu Mijokovce i sada to tretiramo kao turizam. Dakle, neke stvari nisu uopšte ušle u strategiju, za neke koje se nazivaju turizmom ne smatram da je turizam, tako da smatram da ovaj akt ima dosta nedostataka i smatram da jeste lista želja. Ovdje što da kažem kolegici, ovo što vi kažete jade, ja sam za to. Ja sam sada bio u Ježevici, u stvari jesenas, i tamo će da bude kačamak i jada. Slušajte, ima li neko ko ne voli kačamak? Ma to je divno, ali... Ma ne, ja se izvinite, ma pustite, ma dozvoli, kako vi to znate? Zašto turistička organizacija? Dozvolite mi da kažem. Ma pustite vi to tako. Vi tako mislite. Molim vas, ako ja znam da u mom selu, da će u Ježevici da bude u prve nedelje vikenda to, ja, moj kum, brat, da mi idemo tamo, pa onda vidimo babu, pa vidimo dedu, ovo. I koliko stvarno turistička organizacija učestvuje u tome, osim što je protočni bojler? Ja u turističkoj organizaciji nemam nikako mišljenja, naravno o Čačanskoj. Dozvolite mi da pozdravljam sve te manifestacije. To je povratak, to će da poradi prodavnica, to će da uradi ovo, to će da uradi ovo. Ja sam za to kretanje, da idu, da se vraćaju. I to je lepo i to je divno. Ali ja ću vam reći još jednu stvar. Mi ne radimo to kako treba. Da ne zaboravim, ja sam bio u Sloveniji. Molim vas, pošaljite ljude koji se razumeju turizam, da vide kakav je seoski turizam tamo. Mi nazovemo, eto, kuća, seoski turizam. Ja sam i u Berlinu jedne godine na zajmu turizma sa našima, sa onima koji dovode u Srbiju. On kaže, Čorak, jesi bre normalan? Ja zakupio avionske karte za Sabotu Bača u januaru. U avgustu. Oni u februaru promijenili datum. Šta ću sa kartama? Oni kažu, u Guči, kaže, daleko kilometar. Što daleko kilometar? Guči je sve centar, Bog te tvoj. Ovaj kaže, molim vas, ama čekajte, pa to je turizam. To je turizam. Niste me razumeli, gospodine Čorak. Ko se nije razumeli? Znači, vi mene niste shvatili. Pa nisam ja vas shvatio. Ja nisam rekla da sam ja protiv manifestacija koje su održavaju. Pa šta mi predlažete? Zašto se napravi ovdje? Exit čar. Sada treba se napraviti čanče priču. Ne, niste me razumeli. Imamo priču. Divno, pozdravim. Niste me razumeli. Nisam vam rekla, nisam rekla da ne treba da budu manifestacije. Ali ne treba tim manifestacijama da se bavi turistička organizacija. Pa ko će se kontrolom te manifestacije političkih organizacija. Turistička organizacija štampa programe, kataloge i ostalo. Ja ću samo da pitam gospodina Trnavca, da li mislite da ikada iko iz turističke organizacije Čačka odneo bilo koji prospekt u bilo koji hotel koji se nalazi u Čačku? Ja sam si još imao vremena, poobišao nekoliko hotela i pitao da li oni imaju prospekt turističke organizacije Čačka, u Čačku uopšte. Ko stoji iza onih kataloga koji se to prave? Ja imam pravo da kažem da se ja razumem možda o to. Sad sam vidio ovo Čačak za mlade. Pa to radio neki početnik. Slušajte, pa ne možete početnika. Mi imamo ljude školovane, obrazovane, imamo jednog Jureša da napravi katalog, pa kad ga uzmeš pa ga ovako poraš, evo ću takav katalog. Ja gdje god idem, u kolima i u avionu, nosim, naravno, Desert Kolače, ali nosim i Čačanski glas, i prospekte, i kataloge, i ostalo. A što oni rade? Što oni rade? Pogledajte, doštampavaju kataloge. Pisalo ime jednog direktora, sad nalepili ime drugog direktora. Aha, šta kažete na to? Ovaj katalog ima ulaz, ali nema izlaz. Vi naučite 5000 kataloga i platite 5000 kataloga. A oni vam naštampaju samo 2000. To su ozbiljne optužbe, ne možemo sada, nema ko da odgovori, nećemo o tome slobodno. U prethodnom mandatu mi je dosta smetalo zašto su neizbalansirane manifestacije. I grad Čača kao, da kažemo... Da ne selekcije. Samo da kažem, bio je disbalans u tom delu što su upravo sve ove manifestacije koje su pobrojene uglavnom bile u ruralnom području.
I niste imali čak prohodnost, nije imala nijedna gradska manifestacija. Pojavom priče i davanje, da kažem, krilima festivalu priče, stvorio se jedan ambijent za razvijanje gradskih manifestacija. I mislim da ajde da kažemo, gradacijski je prve godine isfinansirana priča, pa progresivno je ta cifra napredovala i naravno da od kvaliteta, od visine sredstava zavisi kvalitet programa, dolaska i tako dalje. Znači, jednostavno vi morate nešto da ponudite, ako govorimo ovdje o momentu o rock muzici, lično se meni to sviđa. Ali sad, podeljena su, ja sam slušao pažljivo šta govore naše večerašnje sagovornici i složio bi se, donekle bih se složio s jednim i sa drugim. Lično sada mislim, kao član gradskog veća zadužen za turizam, da je dobro što sve ove manifestacije koje smo malo pre, nismo sve pobrali, dobro je što idu kroz, nemaju one sabotažu ili da neko ne može da aplicira. Ja ću vam samo reći krst patrijarha Pavla, prvi kako je održan. Znači, čovjek koji je pokrenuo celu priču oko krsta patrijarha Pavla, prethodni direktor, obezbedili smo određenu količinu novca, tražio sam kao član gradskog veća, moram da kažem, kada smo pisali budžet, da se novac izdvoji nekih možda 100.000 dinara, trojica mladih ljudi koji su rezervarili krst, bili smo gore u Ovčar Banji i ta priča je krenula oko krsta patrijarha Pavla, bilo je prethodni direktor, bilo je možda desetak ljudi gore. I to, evo, već ove godine koliko je ljudi bilo. Znači, mogu da postanu dani patrijarha Pavla, opet ima neku priču vezano za Čačak, za manastir Vujan, bitno da se pokrene. Mislim da svako ko ima dobru ideju, neće neko tu ideju spustiti ili staviti po strani, svaka ideja može da prođe. A šta dobijete vi kad trasirate neku manifestaciju? Mislim da ne mogu udruženja ili na lokalnom nivou, ako govorimo o nekom seoskom području, nemaju snagu da iznesu, moraju kroz neku instituciju da iznesu određenu manifestaciju. Znate li koliko se za određene manifestacije svake godine pravi bolja organizacija. Molim vas, nisu imali snagu da izmesu priču. Pustite, dobro, exit, pustite me samo da završim. Pa Guča, kada je Guča postala? Kako je Guča krenula? Pa je država stala posle koliko godine za Guča? Pa naravno da stanete kao grad kad krene manifestacija, ali vi gurate od starta preko turističke organizacije neke manifestacije i nema logike da se 25 radnika u turističkoj organizaciji bave nekim... Treba da se bave. Oni time treba da se bave, a ne promocijom grada Čačka. Treba svime time da se bave. Ali molim vas samo da dovršim, ako ćete me shvatiti. Kontrola turistička, kontrola manifestacija i kontrola politička raznih manifestacija u ovom gradu. To je čista politička priča. Gospođo, molim vas, ne može udruženje građana, ne može selo, ne može mesna zajednica da pokrene instituciju, ne može da pokrene gradac. Zašto ne može? Ne može. Ne može, nisu svi... U saradnju grada Čačka, vi nećete da sarađujete sa udruženjem. Ko ste kažete udruženje građana da može na taj način, pa kad nešto kroz instituciju pokrenete, institucija ima obavezu da nešto završi. Znate li koliko napreduju ta mesta o kojima govorim? Svaki put se nešto infrastrukturno uradi. Da li sam lično za pasuljadu ili za gulašijadu, ali pogledajte broj i cirkulaciju ljudi koji prolaze, koji dolaze na ta mesta, dolaze da probaju, dolaze taj dan da izađu. Ali ja vam govorim da... Mi uopšte ne pričamo o tome da li treba da postoje ili ne postoje te manifestacije. Mi pričamo o tome da to ne treba da ide preko turističke organizacije protočni bojler. Znači, novac koji se opredeli za te manifestacije samo pređe na neke druge stvari. Mnogo bi više pod kontrolom bilo trošenje sredstava da to radi udruženje, jer udruženje mora da preda izveštaj, svaki račun i sve ono što se uradi. Mnogo više bi bilo pod kontrolom trošenje sredstava tih. Ne grešim. Grešite 100%. Ne grešim. Grešite 100%. Jer ja vam govorim, ako sedne turistička i kaže, ja sad govorim figurativno, mi ćemo ove godine dati za tu manifestaciju toliko i toliko, ona je napredovala. Pa pogledajte koliko je napredovala. Znate kako bih ja vredno ovaj bodovao svaku manifestaciju? Da napreduje. Da li imaju, da li ispunjavaju određene uslove, da li imaju rampu, da li imaju prilaze invalide, da li imaju toalete, da li imaju neke stvari. I onda trudite se, svako ko organizuje, trudi se da u tom segmentu to popravi. Vi ste gradski većnik zadužen za turizam, zašto tako ne rangirate? Eto prosto. To što ste rekli, rangirajte tako. Ja ću vas podržati. Ali pogledajte, grad rangira kroz turističku organizaciju, rangira manifestacije, pomaže. Ne bi moglo 50% manifestacija da se održi bez turističke organizacije sada. I dobro je što su ti ljudi koji su tamo zaposleni, slaže se da treba vrše promociju. Ali je dobro što se, možda to njima ne odgovara, ja ne znam, ali je dobro da ih je neko uključio u to, da svaki segment turizma prođe kroz turističku organizaciju. Da li ona može da se modifikuje? Ja bih voleo da ona unapredi se turistička i da sve mane o kojima vi govorite da budu ispravljene. Ali ja vam kažem da
udruženja građana ne mogu na taj način da organizuju, jer ne mogu da animiraju i nekoliko javnih preduzeća i nekoliko, da li parking servis, da li gradac, da li vodovod, neko mesto treba da dođe iz komunalca da se opere taj prostor, da se uradi. Ne može sve to da uradi dok nemate na telefonu ljude koji će da sinhronizuju i da budu neko, imate organizacioni odbor svake manifestacije koji čine ljudi, koji su nosioci iz tog sela. Isto kao što je u programu, imate ljude koji su iz politike, hoćete koji su zaduženi. Hoćete da kažete da iz turističke organizacije zovu, znači zaposleni turističkoj organizaciji zovu da se nešto opere? Jel mislite to nije bitno? Da li... Ne, ja vas pitam da li kažete da neko iz turističke organizacije zove vodovo da nešto neko opere? Neko iz organizacijonog odbora koji A čine... A zašto će vam turistička organizacija za organizacioni odbor? Pa treba da komunicira sa ljudima u organizacijom odboru, sa svim preduzećima, šta će, jel treba da dođe Nebojša ili vi ili ja ili ja Čvorović? Ja vam kažem da organizacijoni da odbor sve radi, sve završava, turistička organizacija je samo protočni bojler za to. To je vaše mišljenje, ovo je moje mišljenje, ne slažemo se po pitanju toga. Da, imam pravo da se ne slažem sa vama. Imate pravo, naravno. Da. Dobro, kada je pitanje u kulturno-istorijski turizam, Čačak je grad koji ima bogato kulturno nasleđe, ne zavise sve od naših institucija, imamo veliki broj manastira. Da li su sve te institucije umrežene i šta je ono što možemo da ponudimo građanima ne samo Srbije? I koliko je važan taj oblik i vrsta turizma, koliko je taj oblik turizma aktualan u svetu? Posleđer, ću vam reći, ako mene pitate što se tiče verskog turizma, ja ću vam reći da turisti sveta nisu zainteresovani za ovaj naš ovčarsko-kabarski verski turizam. Ja ću vam reći da manastiri nisu zainteresovani da im gosti dolaze. One monahinje neće ili da jude Coca-Colu i pačiće čipsa, kese čipsa i ovo i ostalo. Nažalost, sada sam vidio, ja idem često u lepim razlozima u te manastire i obišao sam ih sve i po nekoliko puta i radujem se tome, ali mislim da o nekom verskom turizmu ne možemo govoriti na nekoj isplativoj varijanti i ostalo. Ono što mene raduje da... To se potencira. Možete potencirati se koliko god hoćete, ali ljudi koji dolaze iz Beograda, ja sam imao sreću da sarađujem i sa nekim udruženjem penzionera i ostalo, kada dolaze u Ovčarsko-Kabarsku Tisu, oni vide jedan manastir, dva manastira i to je sve. Pravi zaljubljenici u manastiru, u religiju, oni traže nešto drugo, oni traže da noć je u manastiru i ostalo. Ja ću vam samo reći da sam ja pre 10-15 godina razgovarao sa ljudima iz Londona, iz nekog udruženja tamo. Oni hoće da dođu u Ovčarsko-Kablarsku klisuru. A šta da rade? Ništa. Samo da šetaju. Gazda će da ih plati, a oni samo da idu da šetaju. Njih ne interesuje ni Kalemegda, ni kafići, ne. Oni hoće samo da šetaju kroz ono. Ja sam rekao, hoću da se pohvalim, napravio sam ovu priču vezanu za 3 dana ovoga. Predonio sam da autobus krene kad već dolazi do Čačka, tamo ka Brđanima, da se pokvari autobus i da štuca u domenu prislonice, a onda da stane i ne može da ide autobus, a onda i Šipraž izađe dečko lep sa pojasom pa sa frulom i svi saznaju da je tu sabor frulaša. Da li neko zna sada kad je frulaša, a misle da taj autobus nastavi, pa da tamo negde je autobus presedne, neka žena sa korpom pita, e to je Mladena i ostalo. Zamislite noć u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, jeste vi putali skoro sa Vidojevim onim čamcem. Jeste li? Da. E, ono je za mene svetsko čudo. Ono je za mene svetsko čudo. I zamislite u noć, vi povedete goste da tu večeraju, a tamo neki orkestar svira u onoj klisuri. Pa slušajte, to treba da se prodaje. E, to je ono što ima. Ja ću vam reći, ja nisam ni uobražen, ni skroman, lažno, naravno. Ja sam bio u Južnoj Americi. Ja sam bio na Novom Zelandu, dva puta u Japanu. Mene niko ne pita ništa. A niko ne može da voli Čačak više od onih koji su daleko. Čačak se najviše voli kad ste daleko. Odande se voli. Ja hoću, evo ja tebe sad pitam, Trnavac, ja idem sljedeće nedelje u Berlin na sajam. Hoćeš i ti da mi pomogneš da dobijem prospekte od turističke organizacije Čačak da ponesem, pošto oni nisu dobri sa mnom. Ako možeš i neki dinar, može i euro. Posle toga idem na sajam turizma u Havanu, na Kubu. Da li mogu da čujem da tebe, ne samo da tapšanje po ramenu i da kažeš, zovite čovjeka, znam se, će kažeš, ko će da dođe sa Kube ovamo? Ajmo i da čovjek da vidi kako je tamo, šta oni to tamo rade, nisam sigurno radio, pa ću sada da idem. A predlažem da kao delegacija Čačka odemo na promociju knjige
srpskog naroda, okolne dana, ne znam da li imaš, ako nemaš, ja ću ti odmah dati, koje su mi sampli 89.000 primjeraka, negde za Vidovdan. Ovdje je Arhanđel Mihajlo iz manastira Dečanje koji piše pretnju onome ko uđe u manastir. Pokušavamo da sa ovom knjigom na promociji budemo, zato što nas je pozvao i tražio knjigu Bačević, ambasador naš u Kini, da budemo u Pekingu. Da li misliš da bi trebao da imamo nekoga lepo reč što se knjige tiče? Mene u onom gradu tamo u opštini samo Milun Todorović podržava. Kako se zove onaj gospodin veterinar? Kako se zove? Vladimirić. On je rekao njima da ne može čovjek da dobije pare za kulturu kad sam konkurisao. On je meni lično rekao, ne možeš ti da imaš dva udruženja. Ko je on? Ali podržava gradonačelnik, on nizan Vladana Milića. Ma čekaj, ali ovdje sve su nas, ja tebe molim, jel treba ja da idem da klečim pod nekome da bi podržao kalendar? Ma je ovo moj kalendar, ovo je čačanski kalendar, 89.000 knjiga. Sa kolačima sam bio u Tokiju, Novo Zeland, deze s kolačima. Oni misle da su moji kolači. Ja sam siromašan bogataš ovoga grada. Ja te molim, ako možeš, da mi pripremiš neki promo materijal za sajam turizma u Berlin, za sajam turizma u Havanu, ako ima neki dina. Vilete, kakav je naš odnos? Samo direktno pitanje, kratko ću odgovoriti. Za materijal nije sporno da vam se dodeli. Znam ja, imam kuću koju hoću. Samo vam kažem, za novac, jer me pitate lično da li ja iz novčanika, ja ću vam... Zašto bi ti, dragi moj, zašto bi ti dao? Ali vi ste, samo da vam kažem nešto, onda bi svaki građanin koji ide negde mogao da dođe kao fizičko lice da kaže meni treba novac, ko će vršim promociju tu i tu. U kom svojstvu mislite da dobijete novac od grada? Kako da dobijete? Ja ne znam samo kako da pravdamo ta sredstva, jer vi niste pravno lice, niste udruženje građana. Kako da pravdate? Na kom konkursu? Ja mogu lično da vam dam koliko budem u mogućnosti da vam dam novca. Zašto bi to? Zašto bi to? Kakav je naš odnos prema kulturno-istorijskom nasljeđu i koliko sam vidio u strategiji, to se navodi kao velika prednost grada Čačka. Pa dobro, mislim da je Čačak sa jednom vrlo bogatom istorijom i kakav je naš odnos prema tome, toliko nam i uzvraća ono što ste bili u prošlosti. Morate da znate da biste mogli nešto da imate neki stav u budućnosti. Dakle, nisam sigurna da se baš najbolje odnosimo i prema istoriji i prema kulturi, a to je onda, to pokazatelji su u stvari i koliko sredstava iz budžeta grada izdvajamo za istoriju i kulturu. Uvek su nam ustanove istorije i kulture negde u zapećku i uvek se daju sredstva za čisto preživljavanje, a ne neko ulaganje u neke strateške stvari vezano za to. Ja bih, ako je ovo već kraj emisije, samo na kraju dodala ono što u strategiji... Desetak minuta imam. Eto, ono što je najviše u ovoj strategiji, što stvari želim da kažem, nisu se videle neke sistemski, stvarno, suštinski ključne stvari koje bi trebalo da doprinesu razvoju turizma. Pominje se takozvani tranzitni turizam, a ja ne znam da u bilo kom planskom aktu postoji mesto za autokamp. Jedino mesto gde postoji već postojeći autokamp, to je u Ovčar Banji, koji je na teritoriji opštine Lučani i tamo je predviđen hotel po njihovom planu. Nije predviđen autokamp. Dakle, imamo tranzitni, potencijalno tranzitni turizam, a nigde nemamo planu da može da bude autokamp. Da li nam je potreban tranzitni neki autokamp ili nešto što će ispunjavati te uslove da ljudi prespavaju, da nastave do druge destinacije? Naravno da da. Da li će u budućnosti potreba ta još veća? Naravno da da. To je jedna stvar i drugo, ono što nisam videla, a sugerisali smo i prethodnoj garnituri vlasti, a i ovoj takođe, tolika potreba za nekim sajamskim halama gde bi se održavale neke manifestacije, gde bi bile na jednom mestu, gde bi moglo da se izvrši promocija neke privrede sadašnje i buduće čačanske privrede. I mi imamo toliko autokuća u Čačku. Ja nigde nisam videla po tim planskim aktima da je bilo ko predvideo prostor za sajam, a mislim da bi grad Čačak treba u zapadnoj Srbiji da ima jedno od, bar neki prostor predviđen za sajam i za sajamska izlaganja i to je jedna vrsta turizma. Dakle, ja ono što realno smo videli, što bi trebalo da postoji, nismo videli, a videli smo nautički turizam. Eto, toliko, to je ono što ja imam najveće primetbe na to.
I takođe, opet naglašavam, u tom radnom telu nisu bili predstavnici ni istorijskog arhiva, ni muzeja, a to je onda i stvarni stav prema našoj istoriji i istorijskom nasljeđu. Samo ja ako mogu da kažem. Ja bih htio da kažem da ideja da postoji sajam je teško. Postoji sajmovi koji su jako loši kotirani i u Kragujevcu i u Nišu i ne postoji mogućnost pravljenja tako velike hale da bi se nešto na taj način izložilo. Ono što bih ja htio da predložim, da li se razmišlja o tome da ovi momci i devojke što odošli u svet, njima ostadoše roditelji ovde, da li možemo o njima na neki način vodimo računa, da li možemo da vodimo računa o toj deci koji su tamo žive po Nemačkoj, Norveškoj, Švedskoj, Finskoj i Danskoj, ima mogućimo da dođu ovde kod svoje babe, kod svog dede, ali da budu zajedno sa njima i da napravimo nekakve programe za njim, za njih. Mislim da to treba da bude jedna od naših tema. O sajmu ne znam, ali mislim kroz folklorna kulturno-umetnička društva, kroz neke škole, kroz neke, mi imamo muzičku školu, dajte da imamo šta će se raditi sa muzičkom školom, dajte da dovedemo mlade talente, dajte da popunimo, dajte da dovedemo kad već to imamo. Mislim da je to mesto gde mi možemo i treba nešto da uradimo. Ja bih s ovom prilikom pohvalio onu lepotu koja se zove Čačanski bazeni i ono što je lepo urađeno sa bazenima. Mislim da je to dobro i jedna tiha molba da se podhitno nađe onaj koji će da zabrani bilo kako kretanje posle 10 sati ujutru do uveče kola koji idu po tamo gde su oni bazeni. To bih molio da, a da to bude, ne bude samo četvrtkom, i da se oni koji sede na onim klupama i stolicama slikaju i stave na Facebook. Ja sam star, pa se bojim da ih ja slikam i da mi ne pravi probleme, ali i onda dođu ljudi sa kolima, otvore ona vrata i prave roštilj. Molim se, trenavac, to je deo sportska turizma i omogućite nama koji živimo tu blizu da se šetamo i da ne gledamo tu ljudi. Očekujemo se gradnja autoputa, spominje se tranzitni turizam. Šta treba uraditi i šta ponuditi turistima da zaista skrenu sa autoputa, da borave jedno vreme u Čačku ili u okolini? Da, nadovezao bi se, za gospođe rekla, pominje autokamp i mislim da se mnogo imamo u glavi kad pomenemo turizam, vjerojatno je veća asocijacija, svima je asocijacija očarbanja, ali mislim da kad neko krene, sad govorim ako krene na Zlatibar ili krene na more, da upravo turizam u gradu treba da ponudi neki sadržaj od dva dana, dva noćenja, da kažemo, da to bude vikend, neka tura i da neko se zadrži u gradu, ne samo očarbanje, da se zadrži i da jednostavno obiđe Čačak ili ako je u toku manifestacija nekada spoji svoj odlazak, prolazak kroz Čačak sa nekom manifestacijom. Mislim da treba mnogo više popularizovati i izdići manifestacije koje se održavaju. Mislim da ne treba neko samo da spava u Čorbanji. Treba da spava i u hotelima koji se nalaze u Čačku, koji su kategorisani. Vi vidite da UTP Morava toliko podiže i usavršava svoje i osoblje i kategoriše svoje hotele, tako da mislim da u tom nekom segmentu na celoj teritoriji grada Čačka postoje prostor i postoji sadržaj koji bi trebalo da se neko ko prolazi kroz Čačak zadrži u Čačku na neko određeno vreme. Ne samo da prođe kroz Čačak, nego da neko zaista nekim jakim kampanjama, kao što imate priliku da gledate, pogotovo u letnjem periodu, emisiju Sat, emisiju turizmu, koju je pokojni Alvirović tako vodio, pa je nastavio njegov sin, koliko ljudi je krenulo, na primjer, što se imamo informaciju, lično krenulo put Grčke, kad rade one patrole, pa su se zadržali negde u Makedoniji. Nisu se samo zadržali na nekim možda previše atraktivnim lokacijama, ali su se zadržali na mestima koji imaju neki sadržaj i gde je neko kroz neku vrstu kampanje izbombardovao ljude, naravno pod znacima navoda izbombardovao ljude, da se zadrže ili da prenoće, da ne voze toliko dugo i tako dalje. Čisto sad jedna digresija na sve ovo i spomenuli ste smeštajne kapacitete i to se navodi kao problem da nema tako je, visokim kategorijama, nema wellness centara u samom gradu, bazena. Znate, jedna velika manjkavost samog, kad pogledate analizu grada Čačka, kada hoćete neku veliku, govorimo sad o sportu, da li je to školska manifestacija, neko veliko takmičenje, republičko i tako dalje, vi imate problem, oni vas odmah pitaju koliki su smešteni kapaciteti. I vi kad nabrojite, sad ok, renovira se hotel Morava, imate motel Livada, imate HB, ali opet, i često su ponudi manji hoteli ili ovi trenutno koji su u našoj ponudi u gradu, koji lepo funkcionišu, ali opet kad sve saberete, to nije za nešto veliko. I mislim da sa nekim smeštenim kapacitetima
posebno sa hotel Moravom koji je u najavi da će imati 200 ležajeva i tako dalje, znači uređenih i nekim sadržajem. Ali opet turizam, mislim da ne može sam grad i lokalna samouprava, nego neko ko nađe interes u nečemu treba, a naravno lokalna samouprava treba da podršku. Svakom pojedincu da omogući investitoru. Da planskim aktima izgradnju. Upravo to o čemu smo malo pregovorili. Hotela. Ali zatvoren bazen, to bi svakako bio plus u turističkoj ponudi. Bio bi plus, ali neću da govorim o tome. Mm-hmm. Neću da bude da pričam o tome, da se hvalimo nešto, pričam o tome. Da li će biti ili neće biti, znam šta je urađeno, koji je projekat urađen i znam čemu teži ova lokalna samouprava. Ja sam od onih koji ne istračavaju se, ne govore unapred, ne hvale se, tako da vidjet ćemo šta će biti do kraja mandata. Mislim da je određeni planski akti koji su sada trenutno urađeni u gradu, da će omogućiti i taj sadržaj u centru grada. Bilo je više, odnosno na nekoj široj teritoriji centra grada, bilo je više nekih ideja da se to uradi u Očarbanji, jer tamo ima tople vode, pa da se isčačka, ali mislim da jedan takav sadržaj mora biti u nekoj široj, na nekoj široj teritoriji centra grada. Da sad pozicionirate, sjećate se kako je radio spa centar u Očarbanji prvih 6 mjeseci. Nije bilo mesta, danas možete da odete i da vidite, mnogo malo Čačana ima. Ima dosta ljudi koji dolaze sa Zlatibora, Užica, sa nekih drugih teritorija, najmanje ima Čačana. Vikendom je puno. Nedeljom je puno, da. Da. Turizam postiče i razvoj ugostiteljstva, male privrede, evo vidimo jedan suvenir. Pa to je jedan suvenir koji sam ja pravio, ali ja bih voleo, pošto je Trnavac nešto uvek izgleda kao na strani ovih političara, ja kažem koji sam ja napravio suvenir. Ovo je upustvo, ovo je jastuk na kome se sanja Čačak. I njemu piše, kaže, jastuk je potrebno pre spavanja često zagrliti, pomisliti na Moravu, sir, kajmak iz Čačka i na nekog koga volite. Glavu nasloniti na slova i tako zaspati. Jastučnica je od pamuka, slova od svile, a glava puna problema. Jastučnicu su potopiti u toplu vodu, ponekad isprati suzama nostalgije i opet čvrsto zagliti. Da li se čini da je ovo simpatično da se da nekome koji ide, studentu za Beograd ili nekom koji ide tamo daleko? Pokušavao sam, ali nemaju ljudi razumevanja. Ja bih ovdje završio. Molim vas, vidim na stolu, ja znam, znate li koliko privrednika koji žele da promovišu, šta je sa Maruškom, šta je sa proizvodima Maruške, šta je sa rakijom koja ide iz Čačka, na koji način se... Slušajte, molim vas, nemojte sad, da ne bi bilo lepo. Gledajte, samo da vam kažem. Ja sa kravatama, sa ešafama. Dozvolite, mogu li sad da te zamolim? Violeta, završna reč, pa ćemo da odjedno. Mogu li da zamolim? Može. Violeta, vi za kraj, za dezert. Ja sam teo vas, tebe da zavolim, ti si dečko mlad. Kada je bilo plivanje za časni krst, ja se sećam kad si ti pobedio. Ja se sećam kad si isprosio devojku. Ja se sećam kad... A, smeše. A sin koliki ti je sada? 3,5 godine. Dino, molim vas, pa ne možemo. Ja sam došao da nešto kažem. Molim vas, ja sam teo da te zamolim. Za časni krst prošli put je plivala jedna devojčica. Ja sam je video. Ja sam teo da je dan knjigo Srpski narodni kalendar. Ona je otišla da pliva i ja sam im poslao, rekao mi je samo da je drugi razred ekonomske škole i da se preziva Katanić. Ja sam otišao u školu da je nađem, jer hoću da vidim ko je ona, da vidim ko su je otac, ko su je majka, ko su je brat, ko je sestra, ko su baba, ko su deda, koje je to dete. Znate šta, od 3 profesora u učionici niko nije znao ko je ona. I ja tebe molim, danas sam bio kod Maruške, da je ti odneseš u jednu divnu maramu, a ja sam se sa Maruškom dogovorio da ćemo da omogućimo praksu, da ću ja da nađem načina da povedem negde na neko putovanje, jer ja hoću da to dete koje je ušlo u ladnu vodu u drugom razredu ekonomske škole izdignem od ovih drugih koji po ceo dan igraju sa telefona. Ja te molim za Marušku, pa i ova moja kravata je Maruška, a ja ću vam reći za rakiju, molim vas ko Boga, ajde. Moram vas završiti, ovo je samo kratko. Mili ću u rakiju svoje posvjeti. Ajde, malo je teže završiti posle ovako divnog govora. Tu devojku sam i ja primetila da je plivala i ona je druga, nije prva, mislim da je već bila jedna devojka pre par godina. Kada sam ja prestao plivom, ona je sledeće godine pobedila. Pa eto, sudila se vjerovatno da posle Nemanja je poznat kao neko koje godinama osvaja. Znači, napunila 18 godina pa se prijavila. To je bio, prijavila bi se ranije, ali nisu dozvoljavali roditelji pa je pobedila sledeće godine. Inače, i to je jedna od lepih manifestacija koja je u ovom gradu. Suštinski, mi možda smo se ovde svi razlikovali u nekim stavovima vezano za ovu strategiju, ali bih ja na kraju završila da smo mi svi na svoj način
ovo razumeli i sve primedbe koje smo imali su sasvim sigurno da želimo da doprinesemo gradu Čačku. Niko ovde nije mislio ništa loše, niko nije ovde ni zlonamerno bilo šta rekao. Možda je bilo bolje uključiti još širu javnost u sve ovo, uključiti sve ljude koji su relevantni da se pravi ovakva strategija, da je postojala širina među ljudima iz vlasti, možda bi ovo bilo daleko bolja strategija. Dobro, hvala vam. Mogu samo da kažem jednu rečenicu. Samo jednu rečenicu. Strategije, odnosno programa, ne strategije, program razvoja turizma nije bilo, sada postoji. To je osnov za buduće programe koji će se pisati. Program razvoja sporta nije postojao, on postoji. Nek se uključe svi ljudi, to je težak bio posao na početku, ali nadam se da će se šira zajednica uključiti i da će ljudi želeti i da će svaka naredna biti bolja. Hvala vam puno što ste bili gosti regionalne televizije LAV. Puno uspeha u daljem radu, vama hvala na pažnji i do gledanja. Hvala.